che c'è un ex fuori mi sia montata. Perché non la carico, tanto che non lo so. Već ispričan priča moj komentar na, na to tuđe dete koje gospođa pominje je bilo za devojku, tačno da je ona bila neko tuđe dete i ja sam komentarisala, neću više da se ponavljam, rekla sam da sam potpuno drugačiju situaciju komentarisala. Moje dete se zaljubilo, ljubav joj je vraćena, neću ni to više da vrtim u krug, dosadna sam. Izvinite, gospođo, što sam nepristojna, evo, potrudit ću se da budem još pristojnija. Nikada, ali nikada, zapamtite me dobro, slušajte me dobro i gledajte sada, nikada neću stati protiv svoga deteta, ma šta uradila. Jer u tom slučaju... Može kamera, molim vas. Jer u tom, jer u tom slučaju bi izgledalo da se perem kao roditelj, što nikada sebi neće dozvoliti. Moja Luna je za mene najbolja na svetu. Hvala.